Pa točno, on je oženjen, Naravno. je li tako? Ja ne varam nikog, on vara. A koga on vara u stvari, vas ili svoju ženu? Svoju ženu. O, to vam je vrlo interesantna teza. Da porazgovaram malo sa vašim Gordana. Kada je Zorica odlučila da rodi 3 dece sa oženjenim čovekom, jeste li možda bili protiv, negde u dubini duše? Nisam. A vi, Branka? U jednom momentu. A vi, Branka? Pa ne poznam ja nju dugo vremena, a to je njena odluka. Ali bi vi to uradili? Pa kad bi bila kao ona, kad bi imala tu hrabrost i jačinu možda I tu energiju, ali jel? ja sam Radovane, a šta vi kao muškarac mislite o tome? Znači, vaša prijateljica ima 3 dece sa čovekom koji je oženjen i ima svoju ženu. Jel on isto ima decu sa tom ženom, Zorice? Da. Znači, ima decu sa zakonitom ženom i 3 dece. Šta vi kao muškarac mislite o tome? Pa šta da kažem, poznavajući nju, znam da je to njena bila želja i tu njoj ne može niko stati na put kad nešto hoće. Ona je takva i ne treba joj stajati na put, znači pustiti je da ide svojim putem koji je naumila i gotovo. To je to. Dobro. Dobro, svi prijatelji se slažu u oceni da niko ništa ne može da utiče na vas. Naravno da ne. Dobro, znači spremni ste za 9. pitanje? Da. Idemo na 9. pitanje. Da li mislite da je oženjeni muškarac sa kojim ste u vezi najobičniji slabić? Da. Vaš odgovor je istinit. E sad, da li ste još u vezi sa njim posle ovog odgovora ili niste, vidjet ćemo kad dođete kući, jel? Vidjet ćemo. Dobro, jeste vi nekada otvoreno razgovarali sa njim o tome ili će on biti sada silno iznenađen u odnosu na vaš odgovor? Pa on je prilikom prijave i poziva ljudi sa televizije razgovarao sa njima. Dobro. Tako da je on upoznat o kvizu. Dobro, i zna da je ovaj vaš odgovor ovakav kakav je, vrlo iskren, ali prilično bolan za njega. Njegov problem. Okej. Zorice, jel otac vaše dece, vaš partner, vam pomaže oko vaspitanja dece? Jel vam pomaže materijalno? Da. Dobro. 10. pitanje je pred nama. Još malo do kraja druge runde. Jeste li spremni? Da. Da li biste voljeli da rodite još dece svom partneru koji je u braku sa drugom ženom? Da. Vaš odgovor je istinit. Ljiljana, da pitam majku. Ljiljana, jeste vi znali da Zorica planira da još dece rodi sa svojim partnerom? Pa čula sam da hoće. Jeste to čuli Od sada prijateljica, ili možda ne. 5 minuta pre emisije? Ne, nego se komšinica mi je to pričala da je rekla da hoće 4. Aha, sad? dobro. I šta ćete vi sad? Čuvat ćete svi 4? Ništa, sve moji unučići. Hvala Bogu. Čuvaću Pavla do škole, pa posle druge malo. Tako govori prava baka. Srećni ste tako. što imate ovakvu majku što vas podržava. Što da Malo ne? vas je dirnulo ovo. Da. Pa ipak sam ja njena ćerka. Jeste, ovakva nesebična podrška za ipak neuobičajene uloge u životu je vrlo važna. Ona voli mene. To je jako lepo. Zorice, još jedno pitanje i možete osvojiti 250.000 dinara ukoliko odgovorite iskreno na njega. Jeste li spremni? Da. Ako ste spremni, idemo na 11. pitanje. Da li mislite za sebe da ste sebični? Da. Vaš odgovor je istinit. Osvojili ste 250.000 dinara. Ja vam čestitam od srca na tome. Znači imate 250.000 dinara i možete malo samo da obrazložite
Vrlo nije lako odgovoriti na ovo pitanje ovako iskreno, a vi ste onako odmah odgovorili. Gde nalazite izvor te sebičnosti u sebi? Pa nisam sebična prema drugim ljudima, možda sam sebična malo prema svoje deci. Kasnije će se pokazati da li sam sebična prema njima ili ne. Iz razloga što ste ih od starta svojom odlukom lišili neke uobičajene porodične strukture? Da. Kajete li se zbog toga? Pa pomalo. Ali oni rastu i borit će se za to. Vrlo iskreno, Zorice, svaka vam čast. Hvala. I dolazimo sada i do treće runde pitanja. Vi možete odete sada kući sa 250.000 dinara. Ili možete da idete dalje. U trećoj rundi imate samo 4 pitanja, ali će biti intimnija i bit će i neprijatnija možda. I za vas, i za vašu okolinu, i za vaše bližnje. Ukoliko odgovorite na 4 pitanja iskreno iz treće runde, možete da dobijete $500.000. Vi možete da odlučite. Idem Hoćete li dalje? Da. Jel mislite, Zorica, treba da ide dalje? Onda idemo dalje. Trenutak istine. Zorica, odlučili ste se da idemo na treći nivo. Da. Treći nivo imaju 4 pitanja. Ako odgovorite na sva 4 pitanja iskreno, možete zaraditi $500.000. Treba odgovoriti iskreno, sa da ili ne. Ili možete ovog trenutka da odustanete i odete kući sa 250.000 dinara. Idemo dalje. Idemo dalje, na četvrti nivo. Ok, zaslužuje aplauz, svaka čast. I spremni smo za 12. pitanje. Idemo na 12. pitanje. Da li ste ikada zažalili što u životu niste spavali sa više muškaraca? Trenutak istine. Trenutak istine. Da li ste ikada zažalili što u životu niste spavali sa više muškaraca? Ne. Vaš odgovor je istinit. Ja mislim da je majka Ljiljana posebno srećna što je odgovor ne, jel tako? Jeste posebno srećni. Mada sam ovde sa moje leve strane čula iz publike da neko kaže da. Očigledno neko ovde zažali što nije spavao sa više muškaraca, ali da zamolimo publiku da ne ometate Zoricu u njenoj koncentraciji, pošto je to vrlo sada potrebno. Zorice, čime se vi bavite? Radim kao zamenik matičara. Dobro, ste ceo život zamenik matičara ili? Ne, 11 godina sam bila šef mesne kancelarije u mesto odakle potičem i zamenik matičara, a 2 godine sam već zamenik matičara u Rumi u opštini. Dobro, a pre šefa mesne kancelarije čime ste se bavili? Koliko ste promenili poslova u životu? 3. 3. Da. To je ni mnogo, ni malo, sasvim Sve u istoj firmi. sve u istoj firmi, jel tako? Dobro, Zorice, jeste li spremni za 13. pitanje? Da. Idemo na 13. pitanje. Da li ste se odlučili da rodite dete samo da bi izbegli posledice zbog pronevere za koju ste bili optuženi? Da. Vaš odgovor je istinit. Odgovor je istinit. Jel možemo znamo o čemu se radi? Zašto ste bili optuženi? Pa to se dogodilo, pošto sam ja vodila poslove i kao sekretar mesne zajednice, ali tu je učestvovalo puno ljudi, pa da bih ja to malo izbegla, ja sam rodila 3. bebu. Dobro.